Kada je preminuo Nino Režić, apsolutno svi tada su ostali šokirani. On je bio popularni pevač, imao je mnogo hitova. Svaka njegova pesma bila je zaista mega slušana. Međutim, ovoga puta pojavila se informacija šta se dogodilo u noći kada je i on preminuo. Nermin Ademović jednom prilikom progovorio je o Ninu kroz svoju i veliku ispovest, a on je također i prilikom izlaganja i pričanja bio izrevoltiran zbog svih koji se kače na njegovo ime želeći da sebi daju na značaju i odlučio da kaže kako je stvarno on živeo i okončao. Više nisam mogao slušati laži koje iznosi Sandra Rešić. Ona kupi poene hvaleći se kako je bila do zadnjeg trenutka sa Ninom u Bijeljini, što je čista laž. Ona tvrdi kako zna u kakvim je mukama umro njen otac, ne znam na osnovu čega to tvrdi kada nije ni bila sa njim kada je umro. Cijela ta nesrećna situacija se odigrala u par dana i niko nije slutio da će se ono najgore dogoditi Ninu, govorio je on. Išli smo kod doktora i on je preporučio da ostane u bolnici, ali Nino nije hteo. Molim te dođi večeras da budeš sa njim jer ja imam poslovnih obaveza. Negde predveče sam sa prijateljem Vedadom krenuo za Bijeljinu misleći da Nino ima slabiju prehladu i da ništa nije ozbiljno. Kad smo tamo stigli, Nebojša je žurio na posao, Nino je spavao u svojoj sobi. Tamo nam je Nebojša rekao da mu otvaramo prozor jer svakih pola sata dobiva strašne napade pa da ima i svežeg vazduha. Nino nije hteo da ide kod doktora, iako je imao jake bolove i česte napade. Oko 22 časa mu je već bilo jako loše, ja sam rekao Nino idemo kod doktora i neću više da te slušam. Odvezli su ga u salu, a mi smo ostali da čekamo. Prošla je i ponoć, ali mi nismo imali nikakvih vesti. Nismo ni slutili da će se desiti ono najgore. U tom trenutku se pojavio doktor i rekao nam ono što nismo hteli da čujemo. Izgubili smo ga, pokušali smo reanimaciju, ali nije reagovao. I dalje je bila tišina. Ne, nisam mogao da verujem da čujem tako nešto, govorio je Nermin svojevremeno. Piše e-turneje.